Pocrne la burma od sramote. Znamo prično sve dobro. Ja vam rekao nastavi, sam Filipe, pusti Maju, s njom ćeš pičat ceo život. Mene za jer ne možeš nikad raskinuti. Ovaj, da, ovaj, što se tiče... Tiše! Da, što se tiče nekih tih odnosa mojih, da, nisu dobri. Da, ja sam napolju, recimo, sa Minom Vrbaški prekinuo normalno. Raskinuo normalno odnos. Ovdje su neke stvari, ne mogu se. To je moja mana, to je moja velika greška što ja sebi dozvolim. Neke stvari ja mogu, Milane, stvarno trpiti jako. Vidimo, ja sam prošle godine, svaki dan. Da, ja sam prošle godine na više frontova čak trpio. Ovaj, na ove godine, ajde, na jedan labavo. Lako, teke 3 mjeseca. Da, na drugi jako. Ovaj, i izdržao sam neke stvari koje mnogi ne bi izdržali. Ne samo sa ženama, nego i sa muškarcima. I samo što sam malo drugačije, što više ide duže reality, ovaj, ja jačam u tom nekom psihičkom smislu da stvarno ne udarim nekoga. A na početku sam labav. Naš ono, i lako ulazim u konflikt, kasnije se prepustim, može svako svašta da mi kaže, mogu se svađati ovo, ono nije da će mi ruka tako brzo poletiti, naviknem sam da sam tu di jesam. Mislim da je glupo da 2 godine raspravljamo, da li ja spavam ili ne. Dobro, nije 2 godine, bio si 10 mjeseci, sad 3, to je 13. Dobro, ali mislim, dobro, drugu godinu za redom raspravljamo u kojim terminima ja spavam ili ne spavam, kad sam ja di ovo ono. Opet miješa pojmove. To je prva opet stvar. A dobro, dozvoli da pomije. Daj mi da završim. Guraš da kaj, nisam, ja sam rekao, ja ne poštuješ mene. Tiše. Danas dijelim ja budžeti, ti kao mi udeš, ne kažeš, izvoli, kaži, ne tebe nema. Upadaš kao podobrano, šta je rekao? Dođe će ne, kaj nominacija, ja stojim ovdje, nominu je prazan 100. Kralju, ja sam ovdje 10 godina, ovdje sam ja sada, ti su ovdje sprdalo, ne, znači, otiš ovdje. Ali nisam ja dok su nominacije, vjerojatno na vratima pušim cigaru ako nisam tu. Poštuj svog druga, kralju. Poštuješ me, tačka i kraj. Okej, okay, to je tvoje mišljenje. Ja tebe poštujem, kraj. Meni je veće nepoštovanje iza leđa, tako. Ja tebe poštujem, kraj. Ja bi došao na noge. Ja bi došao tebi na noge dones budžet. Ne, ja sam ovo da kažem, Maji, cara nema ovdje, zvoj vidaj predlođe, boli me kurac. Ne, rekao sam sve što ja iza leđa jedno mogu jebat. Guzit nikako. Nisam rekao ništa iza leđa, care, ja sam to rekao svom ogledalu, Maji, kraj. Ne mogu ni udariti za leđa, kamoli priča, to jedino ovdje ima. Šta i postoji, ta priča iza leđa ljudima... Kako je leđa priča tvoje djevojci, okay. Kažem, aha, evo budžet sam pričam tebi, njega govorim njoj za tebe. Kaka leđa, čoveče? Okej. Okay. Okay. Okej, okay, iza leđa, da. Kakvi leđa? A ja sam došao, bio sam još sat i pol. Majo, jesam ja tebe najavio da spisao po njemu. Mi sam pričao iza njemu danas, iza leđa. Ja ne, ja sam mu rekao sve. Kako mi iza leđa ako me nema? Pričao sam tvoje djevojci o tebi. Okej, okay. Mogu ja sam? Jao, izvini, Tyson, nisam znao da ta... Ne razumije ću iza leđa, pričam tvojoj djevojci. Dobro. Koja se premije sve u komadu. Dobro, mogu ja nešto sad da kažem o tebi? Pričam ja ti istinu, mrtve. Ja mogu ja o tebi, ti si i danas o meni i sad o meni. Mogu ja o tebi. Ne, ti pričaš o meni, povrstveno, ne, sad. Govoriš kako ja... Ne dozvoljamo čovjek. Kako ja pričam tebi iza leđa, broj 1. Govoriš kako ja se bavim curom, ne, ja nikada nisam spremio, to samo sam rekao danas, zato što ti ne poštuješ mene, ja nikada, da se čuo da sam ikad spomenuo ugorac bilo kakav ovdje, nikada, koga? Da sam bilo šta tražio, da sam bilo šta rekao, vi pričate, ti ste rekao, bio je klip, ja ovdje za ovakve pare, ovono, ti spominješ pare, ti spominješ ugovore, ja legim i spavam kao top. Dobro, mogu ja sad? Mogu ja tako, minut? Znači, nemoj meni gledati, znači, profesore, mogu minut? Tako, mogu minut, profesore? Molim se tu, kaj. Ovako, Milane, da, ja...